Molim te, saslušaj me. Moram da rešim ovo. Neću da gledam šta će sve biti. Živ neću. A šta bi ti Mile rekao? Nekako se čudno ponaša. Ko zna šta će još da se desi. Si dobro? Mislim da nikad nisam bio gore. Trebamo je. Ima advokata. Ima advokata. Nije prvi put da dobijaš ovako nešto, ali tako? Ko ti bre preti, zašto ćutiš? Da treba još neko da umri.